Šesto poglavlje. Kolač s limunom, dobit ćeš sve što poželiš. 100 grama samorastućeg brašna prosijenog, jedna kašičica praška za pecivo, 100 grama omekšalog putera, 100 grama kristal šećera, dva velika jajeta, narendana korica jednog limuna, sok jednog limuna. Glazura. 50 grama šećera u prahu, dve supene kašike vode, jedna supena kašika limunovog soka. Zagrej rednu na 160 stepeni, oznaka za gas 3. Namasti uzani pleh. Prosej brašno i prašak za pecivo, zatim dodaj sve ostale sastojke i dobro umuti ili upotrebi ručni mikser. Istresi u uzani pleh. Ovo je važno. Peci 20 minuta, to nije sasvim dovoljno. Kolač bi trebalo da bude žut, ne smeđ, ali ni vlažan iznutra. Trovanje salmonelom retko pomaže da dobiješ ono što želiš. Dok je kolačić topao, nanesi glazuru. Trebalo bi da glazura reaguje na topao kolač i blago se razlije, ulivajući se u njegove pore. Trebalo bi da izgleda skoro providno. Sada će, u svakom pogledu, kolač izgledati kao ružna katastrofa. Kada ga ljudi vide, žalit će te. Rugaće se tvojim slabim kulinarskim veštinama i uzeće parče samo iz sažaljenja. A onda će probati meko vlažno sunđerasto testo, prožeto glazurom od limuna. Iskolačit će oči oduševljenja. A onda će uraditi sve što poželiš. Isi odmahnula glavom. Deda se izgleda vratio u formu. I u stvari, ovo i nije tako loša zamisao. Uljuljkaš ljude nekakvim lažnim osjećajem sigurnosti, a onda ih udariš njime. Samo da pokaže za šta je sposobna. Ubacit će i poslastice od uprženog šećera, naravno. Zurila je u svoje lice u ogledalu, pokušavajući da ubedi sebe kako je stvorena za vođenje kafea i samostalnog posla. Može ona to. Sigurno može. Helena je morala da pokuca na vrata. Praviš li face pred ogledalom? Uzviknula je. Ne, odgovorila Isi, setivši se kako ju je Helena zadirkivala kad ju je zbog nervoze bilo potrebno 2 sata da se spremi za izlaske. Tako nešto, ne, ovo je gore od sastanka. Pa jeste sastanak, potvrdila je Helena. Nikad se ne zna, možda vlasnik ispadne zgodan. Isi promoli glavu kroz vrata i namršti se. Prestani. Šta? Pusti me da svoje životne probleme rešavam jedan po jedan u redu. Helena slegnu ramenima. Pa ako ti se ne dopadne, prepusti ga meni. U ovom slučaju to očigledno neće biti neophodno. Dok nije krenula na sastanak s gospodinom Barstovom, vlasnikom Pier 3 Korta, Helena ju je na brzinu ohrabrila. Ubedit će ga sposobnošću za organizaciju i istraživanje, ili će ga oboriti svojim tajnim oružjem, dedinim kolačima. Trebalo je da se sastanu blizu lokala, ali naravno, samozadovoljno je pomislila Isi, tamo nije bilo kafića u kojoj bi mogli da sednu, pa su se sastali u Dezovoj kancelariji. Dez je proveo očajnu noć sa Jamiem. Njegova žena je odbijala da više ustaje, pa je sedeo sa malom napasti koja je vrištala iz petnih žila, dok je lice bilo tamno crveno, a nogice se grčile do grudi. Dez mu je mazio vruće čelo, dao mu paracetamol i na kraju, držeći ga u naručju, uljuljkao mališu u nemiran, rastrzan san. Ali imao je najviše 2 sata na raspolaganju. Osjećao se kao živi mrtvac. Došla je plavokosa žena i izgledala je neverovatno uglađeno i skupo u farmericama od 200 funti, visokim štiklama i smešno mekanoj kožnoj jakni. Isi je skupila oči. Ova žena sigurno nije morala da zarađuje za život. Verovatno je samo na pramenove trošila više od Isine nekadašnje plate. Caroline Hanford rekla je bez smeška pružeći ruku. Ne znam čemu ovaj sastanak, prva sam iznala ponudu. Ali imamo kontraponudu, izjavio je Dez, sipajući odvratnu gustu crnu kafu iz aparata u 3 čaše, od kojih je prvu ispio kao lek. I gospodin Barstow je želeo da se svi sastanemo i podrobnije razgovaramo o ponudama. Zar niste ovdje imali neke kafiće? Oštro je upitala Caroline. Dobro bi joj došla prava kafa, nije se dobro naspavala. One homeopatske pilule za spavanje koje je kupila po ogromnoj ceni izgleda da ne deluju kako treba i onako kako su uveravali. Morat će ponovo da ode kod doktora Miltona. I on je skup. Iskrivila je lice na tu pomisao. Zatvorili su. Promumlao je Dez. Pa, u svakom slučaju odgovorit ću na kontraponudu. Rekla je Caroline i ne trudeći se da gleda u Isi. Kolika god da je. Počinjem s poslom odmah posle ovoga. Nizak ćelav čovek je ušetao u prostoriju i nešto promumlao Dezu. Ovo je gospodin Barstow. Nepotrebno ga je predstavio. Caroline se široko osmehnula, pokazujući sve zube, nestrpljiva da se ovo što pre završi. Zdravo, rekla je. Mogu li da vas zove Max? Gospodin Barstow je nešto progunđao, što je nije dalo nikakav odgovor. Isi se činilo da mu ime Max uopšte ne odgovara. Ovde sam da vam dam najbolju moguću ponudu, izjavila je Caroline. Mnogo vam hvala što ste pristali da se sastanete sa mnom. Čekaj malo, Isi je poželjela da kaže. Zar nisi mislila da kažeš sastanete s nama? Znala je da je Helena tu, rekla bi joj kako je sve to posao i da bude čvrsta.
Umesto toga samo je rekla, zdravo, a onda se naljutila na samu sebe što nije bila malo samopouzdanija. Privukla je kutiju sa omiljenim kolačima, ukrašenu britanskom zastavom, u sebe. Gospodin Barstow ih je obe pogledao. Imam 35 objekata u ovom gradu, izgovorio je s jakim londonskim naglaskom. Nijedan mi nije zadao ovoliko muke kao ovaj, jedna prokleta ženska stvar za drugom. Is je zaprepastila njegova neuglađenost, ali Caroline se nije nimalo zbunila. 35? Gugutala je. Jo, pa vi ste uspešni. Ne zanima me samo novac, odbrusio je gospodin Barstow. Neću više da mi se neko iseli bez upozorenja ostavljajući mi neplaćenu kiriju svakih prokletih 5 minuta, razumete li? Obe žene su klimnule glavom. Is je prelistavala svoje beleške. Malo je istraživala šta čini dobar kafe i kako bi dobra pekara mogla koristiti okolnim kućama i koliko bi kolača mogli prodati svakog dana. Iskreno te brojke izvukla na pamet, ali odštampane na papiru izgledale su prilično dobro. Ovaj način rada je bio uspešan u trgovini nekretninama, pa je pretpostavljala da se ni pekare mnogo ne razlikuju. Ali pre nego što je stigla da progovori, Caroline je otvorila mali srebrani laptop koji je ponela sa sobom, a Isi ga nije čak ni primetila. Pre nego što se Caroline udala za ono govno, bila je direktorka marketinga u firmi za istraživanje tržišta. Bila je sjajna u svom poslu. A onda kad su došla deca, bilo je mnogo smislenije da postane savršena korporativna supruga. Ulagala je svu energiju van nastavne aktivnosti svoje dece, dobrovoljno je učestvovala u radu školskog odbora i vodila je kuću kao vojnu operaciju. Je li ga to sprečilo da guzi onu drolju iz kancelarije? Ne, prokleto nije, pomislila je ozlojeđeno, čekajući da se PowerPoint otvori. Nastavila je da vežba, zdravo se hrani, žurila da povrati liniju nakon što su se Ahil i Hermija rodili. Je li uopšte primetio? Radio je od jutra do mraka, kad bi došao kući bio je preumoran da bi uradio bilo šta drugo, osim što bi jeo i zaspao ispred vesti, a sada izgleda kreše neku 25-godišnjakinju koja nije morala da šije 15 majčih kostima za školsku predstavu. Ogorčenost nije privlačna. Caroline se ugrizla za usnu, imala je smisla za posao, a ovo će joj biti nov poduhvat, nešto što će je malo izvući iz kuće. Pripremila sam ovu prezentaciju, počela je. E sad, obimno istraživanje tržišta koje sam sprovela pokazalo je da 75% ljudi kaže da im je teško da imaju 5 obroka dnevno, sa još 65% koji tvrde da, kad bi im sveže voće i povrće bilo bliže, primamljivije i dostupnije, 55% verovatno bi povećalo svoj unos povrća. Neumorno i beskrajno, stranice i stranice toga. Caroline je ulazila, izlazila i obilazila kuće. Izvršila je kategorizaciju poštanskih brojeva, dizajnirala web sajt i pronašla organske šargarepe na imanju na Hackney Maršizu. Niko neće pobediti u ovome. Nabavljaćemo i od lokalnih dobavljača što više možemo, naravno. Usiljeno se nasmešila. Gospodin Barstow je ćutke odgledao čitavu prezentaciju. Imate li nekih pitanja? Upitala je 20 minuta kasnije prkosnog izgleda. Znala je da je dobro odradila posao. Pokazat će ona njemu. Započeće izuzetno uspešan posao i onda će mu biti žao. Isina utroba je počela da se grči. Nekoliko dana guglanja izvesno nije bilo doraslo ovome. U stvari, nije mogla održati prezentaciju posla ovog besprekornog istraživanja i izlaganja. Izgledala bi kao potpuna glupača. Gospodin Barstow je odmerio Caroline od glave do pete. Zaista je bila krajnje upečatljiva, pomislila Isi. Priznaje joj. Znači tvrdite, počeo je. Još nije skinuo naočare za sunce koje je nosio kad je ušao, iako je bio tek februar. Znači kažete da ćete stajati tamo po ceo dan u uličici pokraj Albion Roada, 300 metara od Stoke Newington High Streeta i prodavati sok od cvekle. Caroline se nije uznemirila. Verujem da je moja obimna, sveobuhvatna statistička analiza zasnovana na korisnicima, a naručena od vodeće marketinške agencije. A šta je s vama? Pitao je gospodin Barstow i pokazao na Isi. Uf, Isi je odjednom sve na brzinu sakupljeno znanje izvetrilo iz glave. Nije znala ništa o maloprodaji, ništa o poslu zaista. Ovo je tako glupo. U prostoriji je zavladao dug tajac dok je grozničavo razmišljala. Mozak joj je potpuno stao. Ovo je noćna mora. Dez je podigao obrve. Caroline se ružno podsmehnula. Mada ona ne zna, pomisli Isi odjednom. Ne zna i za njeno tajno oružje. Oglasila se. Ja pravim kolače. Gospodin Barstow progunđa. Jeli? Jeste li doneli neke? Nadala se ovome. Otvorila je kutiju. Pored kolača s limunom dobit ćeš sve što poželiš, napravila i više kapkejkova da pokaže ponudu. Bela čokolada i sveže divlje jagoda.
Njena kiselost je neutralisala pretelanu slatkoću bele čokolade ako se pogodi prava mera, što je nakon obimnog isprobavanja prošle zime pošlo za rukom, ali to je uglavnom bio sezonski kolač. Cimet i kora od naranđe, što je više podsjećalo na Božić od božićnog kolača, i slatka, sveža, neodoljiva vanila, ukrašena sićušnim ružicama. Donala je po četiri od svake vrste. Videla da Caroline diže obrve na kolač s limunom koji je izgledao ispucao i neuredan. Kao što je očekivala, gospodin Barstow je zavukao debelu dlakavu ruku u kutiju i uzeo parče, baš kao i cupcake od vanile. Pre nego što se iko drugi usudio da se pomeri, odgrizao je zaloge i jednog i drugog. Isi je zadržala dah dok je žvakao, polako i odlučno, zatvorenih očiju, kao da je vrhunski poznavalac vina na zadatku. Konačno je progutao. U redu, rekao je, pokazao pravo na nju. Ti, nemoj da zabrljaš, lutko. Zatim je podigao akten tašnu, okrenuo se i napustio kancelariju. Za Caroline je ovo bilo kao poslednja slamka. Isi je posle početne odbojnosti sada počela da sažaljeva, naročito zato što Caroline nikad neće ni saznati da joj je upravo ona dala ideju. Samo, deca sad idu u obdanište i školu i to govno me zavlači i samo sam, jednostavno ne znam šta da radim sa sobom, zaplakala je. I imam jednu od onih velikih kuća odmah iza prodavnice i bilo bi savršeno i htela sam da mu pokažem. Sve moje prijateljice su mi rekle da bi to bilo sjajno. To je odlično, izjavila Isi. Meni prijatelji stalno govore kako je ovo užasno zamisao. Caroline zurila u nju kao da je upravo nešto shvatila. Nešto je palo na pamet. Naravno, prijatelji me sve vreme lažu, rekla je. Nisu mi čak ni rekli da me đubre vara, iako su svi znali za to. Mučno je progutala. Znate li da je vodi na časove plesa u krilu, sa njegovim kolegama, na račun firme? Prigušeno se zakikotala. Izvinite, veoma mi je žao. Ne znam zašto vam ovo pričam. Očigledno sam dosadna. Ovo je bilo upućeno Dezu, koji je neobuzdano zevnuo. Ne, ne, ni najmanje, beba mi ima grčeve, promucao je. Stvarno, stvarno mi je žao, gospođen Hanford. Ne znam šta da kažem. Caroline uzdahnula. Pokušajte sa, ja sam podmukli prodavac nekretnina koji je duplirao izdavanje lokala. Uf, iz zakonskih razloga ne mogu. Želite li kolač? Ponudila je Isi, ne znajući šta da kaže. Caroline je šmrknula. Ne jedem kolača, nisam pojela kolač već 14 godina. Dobro, rekla Isi. Ne brinite, Deze, ostavit ću vam nekoliko, ostalo ću odneti kući. Caroline je čeznjivo gledala u kutiju. Ali možda bi se dopali deci. Kad se vrate iz škole, složila se Isi. Ali u njima ima belog šećera. Može onda plati zubarske račune, zarežala je Caroline. Dobro, rekla Isi, koliko biste želeli? Caroline obliza usne. Oni su, veoma su halapljiva deca. Isi je pomalo zbunjeno dodala čitavu kutiju. Hvala, rekla je Caroline. Doneću vam kutiju u radnju, u redu? Da, molim, odgovorila Isi. I želim vam sreću u traženju prostora. Nađi sebi neki poslić, rekao je, da se malo zabaviš. Možete li da verujete da mi je to rekao? Možete li da verujete? Gad. Isi je potapšala po ruci. Žao mi je. Pronađi prokleti poslić. Zdravo, Desmonde. I Caroline zalupi vrata na izlasku. Dez i Isi se pogledaše. Mislite li da ih sad sve proždire u svom Range Roveru? Pitao je Dez. Zabrinuta sam za nju, rekla Isi. Moram da proverim je li dobro. Nisam siguran da bi joj bilo drago, primetio je Dez. Pustit će nekoliko dana pa će je pozvati. Hoćete li? Da, odgovorio je pouzdano. A sad vi i ja moramo da obavimo mnogo papirologije. Poslušno je pošla za njim do zadnjeg dela kancelarije. Zar je zaista uzela čitavu kutiju kolača? Upitao je tužno. Nije mu se dopao izgled kolača s limunom, ali ostali su izgledali ukusno. Sigurna sam da imam još jedan u foliji u torbi. Prisetila se, jer ga je sačuvala da s njim proslavi ili se uteši. Šta god da ispadne. Hoćete li? Hteo je. Isi je stigla kući s bocom šampanca. Helena, koja se iz smene vratila iscrpljena pošto je ušivala posledice bacanja boce koje je izmaklo kontroli, odjednom je živnula. O Bože, uzviknula je, dobila si ga. Dobili su ga dedini kolači, rekla je ganuto. Ne mogu da verujem da mi ovako vraća nakon što sam ga strpala u dom. Nisi ga strpala u dom, pobunila se Helena, očajna što opet mora da vodi ovakav razgovor. Preselila si ga na bezbedno i udobno mesto. Šta, hoćeš li da ti se muva ovde i petlja oko Bošove rerne? Ne, odgovorila je nerado, ali Helena je rukama napravila pokret koji je rekao dosta. Ponekad ju je tako smirivalo, pomislila Isi, to što Helena voli da zapoveda i zna tačno šta želi. Za dedu, rekla je Helena i podigla čašu. I za tebe, i uspeh cupcake kafea, punog zgodnih muškaraca. Izlaze li zgodni muškarci posle sličarnice? Da, odgovorila Isi, sa muževima.
Prijateljice su se kucnule čašama i zagrlile. Isin telefon je neočekivano zazvonio. Pokrenuo se da ga uzme. "Možda je tvoja prva mušterija," izjavila je Helena. "Ili onaj strašni gazda zove da zapreti kako će ti razneti koleno u znak upozorenja." Nije bilo ni jedno ni drugo. Is je zurila u broj na telefonu, zatim je povukla pramen kose i omotala ga oko kažiprsta razmišljajući. Posmatrala je telefon kao da vidi šta će uraditi. Prirodno zazvonio je opet i još jednom je preplašio. Ukočeno lagano, veoma lagano, jer pomisao na ostavljenu poruku bila je više nego što je mogla da podnese. Ispružila je ruku. Helena je primetila njen izraz lica. Napola prestravljen, napola čežnjiv. Baš na vreme. I poželjela je da je dohvati i spreči da se javi na telefon. Sa onim čudnim šestim čulom najbolje prijateljice, odmah je znala ko je to. Ali bilo je prekasno. "Greme," javila se Isi promoklo. "Pazi," razmišljala je Helena, Isi je dala gomilu dobrih saveta o Imranu. I koliko dugo je trebalo da prestane da ga viđa? 18 meseci. Kad se oženio, uzdahnula je. "Dušo, gde si bila?" pitao je Graham kao da su u poslednji put ćaskali pre 2 sata i on joj tražio po shopping centru. Trebalo mu je mnogo više da obavi ovaj telefonski poziv nego što Isi mogla da zamisli. Prvo je rekao sebi da sve onako mora da se završi. Nije bio spreman da se skrasi, nisu se ozbiljno zabavljali ili tako nešto. I imao je mnogo posla. Ali onda postepeno, kako su nedelje prolazile, ona se nije javljala, osetio je nešto nepoznato. Nedostajala mu je. Nedostajala mu je njena nežnost i iskreno zanimanje za njega i njegov posao. Nedostajalo mu je njeno kuvanje, naravno. Izlazio je s momcima, pokupio nekoliko stvarno zgodnih riba, ali kada je došlo do toga, sa Isi je nekako sve bilo tako opušteno. Nije ga mučila, nije mu zvocala, niti želela da mu potroši sam novac. Sviđala mu se. Eto, jednostavno tako. Iako obično nije želeo da se osvrće u životu, odlučio je da je pozove. Samo da je vidi. Ponekad, nakon dugog dana, umela je da mu pripremi kupku, izmasira ga i to bi takođe voleo. A ono što se desilo u kancelariji, to je bio samo posao, zar ne? Morala je biti otpuštena, jednostavno. Takve su tog trenutka bile okolnosti. Uostalom, do sada je već sigurno pronašla nov posao. Napisao joj je izvanrednu preporuku, nešto bolju nego što su njene administrativne sposobnosti zasluživale, kao i Kali Mehta. Do sada je već prebolela. Dok nije dohvatio telefon, uspeo je da ubedi sebe da će sve biti cool. Isi je namerno ne gledajući u cimerku, ustala i izašla iz sobe noseći i telefon. Dugo je trebalo da progovori. Tako dugo u stvari da je Graham morao da kaže, halo, halo, jesi li još tu? Poslednjih nekoliko nedelja ležala i prevrtala se u krevetu. Stid i bol zbog gubitka posla zatim bi zamenila nesreće i nemoć zbog gubitka Grahama. Bilo je nepodnošljivo. Užasno, mrzela ga je, mrzela. Iskoristio je kao neku glupu kancelarijsku fačkalicu. Ali ipak nije, čula je sebe kako se razuverava. Nečeg je tu bilo. Bilo je, nešto stvarno. Pričao joj je... A šta ako je to govorio svakome ko je hteo da sluša? Šta ako je bilo samo pouzdano mesto za istresanje? Možda je korisno imati nekog poverljivo ko ti i kuva i spava s tobom. Baš zgodno za njega dok se penja lestvicom uspeha u karijeri. Na kraju krajeva, tek mu je 35. Mogle su da prođu i godine pre nego što uopšte počne da razmišlja o smirivanju. I stvarno, zašto bi neko tako zgodan i uspešan bio zainteresovan za nju? Tako je razmišljala u 4 ujutru, kad se osjećala tako bezvredno i neprikladno da je bilo gotovo smešno. Ne smešno, ali skoro. A sada je došao kafe. Činio je se kao proviđenje. Savršeno, zaista. Nešto dobro i konkretno na šta bi potrošila energiju. Nov ulaz u nov život. Način da ostavi sve stare brige iza sebe. Nov početak. Još si tu. Uhvatila ju je panika. Treba li da glumi ravnodušnost? Pretvara se da nije ni mislila na njega, kad jeste kompulsivno. Sjetila se kako izjurila iz kancelarije u onom ogromnom naletu besa. Sjetila se i nekih neprikladnih zdravica koje je napravila na njegov račun na oproštenoj zabavi. Kako je prvih nekoliko dana bila sigurna da će je pozvati. Sigurna da će reći kako je užasno pogrešio, voli i moli da mu se vrati, jer mu je život sranje bez nje. A onda su se ti dani pretvorili u nedelje i prošao je čitav mesec. I sad je konačno pronašla nov smisao i nema povratka. Halo, izustila je konačno, a glas joj je zvučao kao prigušen šapat. Možeš li da razgovaraš, pitao je. Ovo ju je iz nekog razloga naljutilo. Šta za ime sveta misli da ona radi? Ne mogu stvarno, odgovorila je. U krevetu sam sa Georgeom Clooneyem i upravo je otišao da otvori novu bocu šampanca da napuni džakuzi. Nasmejao se. O, Isi, baš si mi nedostajala. Osjetila je kako je se neočekivano jeca i podiže u grlu i očajnički se trudila da ga priguši. Nije ona njemu nedostajala.
Nije mu prokleto nedostajala, jer da je uopšte mislio na nju, makar delit sekunde, shvatio bi da je jedan jedini trenutak kad joj je najviše bio potreban on ili bilo ko drugi na svetu, bio trenutak kad je izgubila posao. Dečka. Čitav život. Nakon što je on odlučio da ona treba da izgubi posao. I bolelo ga je uvo. Ne, nisam. Procedila je konačno. Naravno da ti prokleto nisam nedostajala, sad kad si me se otarasio. Graham je uzdahnuo. Nisam mislio da ćeš biti ovakva. Ugrizla se za usnu. A šta si očekivao, zahvalnost? Da, pa znaš, možda malo. Da ćeš biti zahvalna što si dobila priliku da uradiš nešto više sa svojim životom. Znaš da si sposobna, Isi. I u ostalom, kako sam mogao ranije da te zovem? Bilo bi potpuno neprikladno, moraš to da shvatiš. Nije ništa rekla. Nije želela da pomisli kako to što govori zvuči razumno. Vidi, rekao iskreno, mnogo sam mislio na tebe. Jesi li stvarno? Kad si mi prvo uzeo posao, onda šutno i mene. Nisam te šutnuo, pobunio se očajno. Tvoje radno mesto je ukinuto. Svima je posao bio u opasnosti. I pokušavao sam da te zaštitim od činjenice da smo ti i ja imali privatan odnos. A ti si to onda razglasila po celoj kancelariji. To mi je stvarno bilo neprijatno, Isi. I onako su svi za to znali. Odgovorila je zlovoljno. Pa nije u tome smisao. Vikala si tome pred svima i dala si neke prilično uvredljive izjave u pubu, koliko sam ja čuo. Nema odanosti u firmama, ljutito je pomislila. Pa zašto me onda sada zoveš? Pitala je. Glas mu se smekšao. Samo sam hteo da čujem kako si. Šta, mislila si da sam potpuni kreten? Je li moguće, pitala se. Je li moguće da je sve pogrešno shvatila? Na kraju krajeva, ona je izjurila iz njegove kancelarije vičući. Možda ona nije jedina povređena strana ovde. Možda je i on bio zapanjen i uznemiren kao i ona. Možda mu je stvarno trebalo mnogo petlje da je nazove. Možda nije kreten. Možda i dalje, znate, ona je pravi. Pa, počela je. Upravo u tom trenutku Helena joj uletela u sobu bez kucanja. Nosila je podignut znak, nažvrlja na poleđini podsjetnika za opštinsku taksu. Velikim crnim slovima bilo je ispisano ne. Helena je zamahivala pesnicom u vazduhu kao da su na demonstracijama i nečujno izgovarala. Ne, ne, ne. Veoma žestoko u njenom pravcu. Isi je pokušala da je mahanje motera, ali samo je se još više približila. Helena je pružala ruku da dograbi telefon. Beži, viknula Isi, beži. Šta je to? Pitao je. O, samo moja cimerka, odgovorila je. Izvini. Šta, ona velika? Nažalost, njegove reči su dopirale glasno iz telefona. Tako je, viknula je Helena i pojurila ka telefonu. Ne, ciknula Isi. Dobro, dobro, ne treba mi spasavanje u redu, ali moramo da razgovaramo. Dakle, hoćeš li molim te odjebati na nekoliko minuta i dati nam malo privatnosti? Prodorno se zagledala u Helenu sve dok se ova nije povukla nazad u dnevnu sobu. Izvini zbog ovoga. Konačno se obratila Gremu, ali on je zvučao mnogo raspoloženije. Je li s nama sve u redu? U redu je. Izjavio je s olakšanjem. O dobro, sjajno. Nastupila je tišina. Hoćeš da dođeš? Ne, odbrusila je. Ne ideš, rekla je Helena stojeći na vratima s prekrštenim rukama i gleda Lisi onako kako gleda pijance koju je dođe u pola dva nedeljom ujutru sa raskrvarenom glavom. Ne ideš. To je bio nesporazum, objašnjavala Isi, i on se grozno osjećao. Tako grozno da je izgubio telefon i nedeljama ga nije mogao pronaći, rekla je Helena. Isi, molim te, ima lepo da raskineš. Ali Helena, počela Isi vatreno, iskapila je čašu šampanca čim je spustila slušalicu i osjetila je kako je se toplina razliva po čitavom telu. Pozvao je. Pozvao je. On je, mislim, Graham bi stvarno mogao biti onaj pravi. Ne. On je šef u koga si se zaljubila. Imaš skoro 32 i hvata te panika. To nije to. Pokušavala je da objasni. Nije. Ti to ne razumeš, Helena. Tako je, ne razumem. Odgovorila je Helena. Ja sam stalno ovde, negujem te kad noću plačeš ili te brišem kad te pusti da se po kiši vraćaš kući. Ili idem s tobom kao pratnja na zabave zato što on ne želi da ga javno viđaju s tobom. Pa to je bilo zbog firme. Odvratila Isi. Vidjet ćemo, zar ne? Sigurna sam da će sad biti drugačije. Helena je značajno pogleda. Dakle, prkosno je uzvratila Isi. Barem ću pokušati da otkrijem. Tako mi je drago što čak nije morao da napušta ni udobno sopstvene dnevne sobe. Dobacila je Helena praznom prostoru nakon što je Isi izašla. Zatim je uzdahnula. Niko nikad ne posluša dobar savet. I Graham je otvorio bocu šampanca. Stan mu je kao i uvek bio besprekoran i minimalistički, sušta suprotnost Isinom živopisnom pretrpanom domu. Bio je tih i miran. Robin Tick je svirao na skupom stereo uređaju, što Isi izgledalo možda pomalo preterano. S druge strane, ona je obukla najbolju meku vunanu sivu haljinu i cipele na štikle. I stavila je omiljeni parfem.
Zdravo, rekao je kad je otvorio vrata. Žive u prilično lepoj novoj zgradi sa tepisima u hodnicima i cvećem u predvorju. Nosio je čistu belu košulju, raskopčanu oko vrata. Imao je crnu, tek izniklu bradicu na lepoj vilici. Delovo je umorno, pomalo napeto i krajnje privlačno i prelepo. Nije joj bilo pomoći. Sve u njoj je skakalo od radosti. Zdravo, uzvratila je. Hvala, mnogo ti hvala što si došla. Lepo izgleda, mislio je. Nije seksi kao one devojke iz noćnog kluba sa suknjama do dupete i prelepim grivama duge plave kose. One su izgledale seksi, stvarno zgodne. Ali ponekad, ako bi bio potpuno iskren prema sebi, ponekad su umele da izgledaju malo zastrašujuće. Isi, s druge strane, samo izgledala lepo, ugodno. S njom je prijatno. Isi je znala da je trebalo da glumi radnodušnost, da dogovori ručak za nekoliko dana i da sebi prostora za razmišljanje. Ali nije bila ravnodušna. Znala je to. On je to znao. Bilo je besmisleno odugovlačiti. Ili pristaje, ili ne. I nije imala mesece da se premišlja šta da uradi. Lako je poljubio u obraz i namirisala je Fahrenheit, njen omiljeni losion posle brijanja. Znao je da joj je omiljeni. Stavio ga je zbog nje. Prihvatila je čašu i sela na imitaciju Corbusierove crne kožne fotelje. Kao kad je prvi put bilo ovde, smešavinom straha i uzbuđenja što je samo u ovom lepom stanu sa ovim senzualnim privlačnim muškarcem koji se toliko sviđao da jedva mogla da misli. Evo nas, počeo je. Čudno mi je što te ne gledam preko stola. Da, nema uzbuđenja, pitala je i odmah poželjela da nije. Nije trenutak za lakomislene primedbe. Nedostajale si mi, znaš, izjavio je gledajući pravo u nju ispod ravnih crnih obrva. Znam, mislim, možda sam to uzimao zdravo za gotovo. Oboje su znali da takvo objašnjenje nije dovoljno. Uzimao si me zdravo za gotovo, potvrdila je. Nema tu možda. Dobro, dobro, nastavio je. Spustio je ruku na njenu. Izvini, u redu. Slegla je ramenima. Kako god. Isi, ne govori kako god, nemaš 12 godina. Ako si ljuta na mene i želiš nešto da kažeš, izjasni se. Malo se durila. Ljuta sam na tebe. I žao mi je, to je taj jebeni posao, znaš? Zaćutao je. Odjednom je shvatila da je ovo to. Njen trenutak da kaže, da pita. Šta sam ja tebi, iskreno, kuda idemo? Jer ako ćemo opet biti zajedno, mora biti ozbiljno, zaista. Jer mi ponestaje vremena i želim da budem s tobom. Bilo je vreme da to kaže. Znala je da je malo verovatno da će ikada više videti Grema u ovako osetljivom izdanju. Sad je trenutak da utvrdi nova osnovna pravila njihove veze, da ga natera da se izjasni. Sedeli su u tišini. Ne, nije mogla. Osetila je kako je staro poznato crvenilo prelazi preko lica. Zašto je takva kukavica? Zašto je tako uplašena? Pitaće ga, hoće. Grem je prešao preko dnevne sobe. Pre nego što je stigla da otvori usta, bio je tu ispred nje, a njegove oči, prelepe plave oči, uperene pravo u nju. Pogledaj se, rekao je promuklo. Pocrvenela si, baš je slatko. Kao i obično, čim joj je ukazao na njeno crvenilo, sve samo pogoršao. Zaustila je nešto da kaže, ali kako je to uradila, pokretom joj je ućutkao, primakao je se polako, veoma polako i poljubio je pravo usta. Jako, onako kako se i sećala. Na način koji je nedeljama proganjao u snovima. Prvo nevoljno, a zatim potpuno predala se poljupcima. Shvatila je koliko je njenom telu nedostajao dodir, koliko joj nedostaje osjećaj kože na koži, te niko nije dodirnuo 2 meseca. Zaboravila je koliko je to dobar osjećaj, kako je prijao, kako je dobro mirisao. Nije mogla da se suzdrži i uzdahnula je. Nedostajala si mi, izustio je, i na trenutak shvatila je, ponovo se naslanjajući na njega, ovo će morati da bude dovoljno. Tek narednog jutra, nakon izvanredne noći, dok je žurio i spremao se, setio se da je pita šta radi. U početku se neobično snebivala da mu kaže, da iznese stvari na videlo. Nije želela da je se podsmeva. Uživala je u tom osjećaju srećnog umora, opuštenih mišića, baškareći se u njegovom velikom krevetu. Radila je nešto što je retko kad imala priliku. Ostala je celu noć. Bilo je to pravo blaženstvo. Ustaći i odšetati se do Notting Hill High Streeta, popiti kafu, možda pročitati novinu u Starbucksu. Odjednom je uvidjela prednosti odlazak od kuće radnim danima i sad se osjećala kao da je pobegla s posla. Ali onda se uplašeno prisetila. Ne može da beži, ne više. Mora mnogo toga da obavi. Mnogo, mnogo toga. Potpisala je ugovor o najmu, a sa najmom su dolazili i radnja, i odgovornost, i posao, i... Uspravila se u sedeći položaj u napadu panike. Imala je dogovoren sastanak sa savjetnikom za mala preduzeća. Morala je da pregleda objekat, svoj kafe. Morala je da odradi koji su radovi apsolutno neophodni, a šta može da sačeka dok se ne zahuktaju. Kupiti šporet, razmisliti o zapošljavanju osoblja.
Prošla noć koja je započela šampanjcem, a završila se najneverovatnijim seksom sa muškarcem koji je trenutno nanosio gel na kosu pred sobnim ogledalom, bila je proslava. Od danas je samozaposlena. Počinjala je. O, rekla je, moram da žurim, moram da idem. Zbunio se, ali bilo mu je zabavno. Zašto, hitan odlazak kod pedikira? Ne, u stvari. I rekla mu je. Ne bi se više iznenadio ni da mu je saopštila da otvara zoološki vrt. Ti šta? Bio je na pola puta sa vezivanjem kitnjaste plave kravate koju mu je Isi kupila, jer je znala koliko voli da se šepuri, a isticala mu je i oči. Da, odgovorila je opušteno, kao da je to upravo ono što treba da uradi i ne predstavlja nikakvo iznenađenje. Naravno, počinješ privatan posao. 5 minuta nas deli od recesije, a ti počinješ posao. Pa očigledno je sad najbolji trenutak, odgovorila je. Kirije su jeftine, prilike se same otvaraju. Čekaj, čekaj, prekinuo je. Pomalo je bilo drago što ga iznenadila, a malo je ljutila njegova otvorena sumnjičavost. Kakav posao je u pitanju? Zurila je u njega. Cupcake-ovi, naravno. Cupcake-ovi? Da, cupcake-ovi. Zasnovat ćeš čitav posao na cupcake-ovima. Ljudi to rade. Onim šećernim stvarčicama. Ljudima se dopadaju. Namrštio se. Ali ne znaš ništa o vođenju posla. Pa ko zna kad tek počinje? Skoro svi u ugostiteljstvu za početak. Svi su godinama radili u drugim pekarama ili su odrasli u tom poslu. Inače potoneš. Zašto nisi tražila posao u pekari ako si želela da mesiš i pečeš? Tako bi barem videla da li ti to odgovara. Napućila se. Upravo to je govorio i mali zvocavi glas u glavi. Ali kafe je jednostavno iskrsao. Njen kafe. Znala je da je u pravu. Pa pojavio se taj lokal za koji mislim da je baš onaj pravi i... U Stoke Newingtonu, podsmehnuo se, odmah su vidjeli da ćete lako prelatiti. Dobro, rekla je, samo ti budi takav. U svakom slučaju imam sastanak sa savjetnikom za male preduzetnike. Pa nadam se da je raščistio svoj raspored, nastavljao je. Zurila je u njega. Šta je? Ne mogu da verujem da se ovako ponašaš. Ne mogu da verujem da bacaš neverovatno velikodušnu otpremninu Kalinga Denikija na nešto tako smešno. Tako glupo. Zašto nisi pitala mene? Zato što se nisi potrudio da me pozoveš, sećaš se? O zaboga Isi, hajde, raspitaću se. Siguran sam da traže sekretaricu u trgovini Foxtons. Naći ćemo ti nešto. Ne želim nešto. Pobunila se grizući se za usnu. Želim ovo. Digao je ruke u vazduh. Ali smešno je. To je tvoje mišljenje. Ne znaš ništa o poslu. Ne znaš ti ništa o meni. Usprotivila se zbog čega je zvučala dramatično i glupo, ali nije je bilo briga. Potražila je pogledom drugu cipelu. Moram da idem. Pogledao je odmahujući glavom. Dobro, dobro. Sve ćeš upropastiti, rekao je. Podigla je cipelu. Poželela je da je zavitla na njega. Hvala ti na ukazanom poverenju. Promrmljala je kad ju je navukla i oteturala se kroz vrata, grdeći samu sebe ponovo što je bila takva budala. Isi je požurila kući sva drhteći. Samo je želela da se izvuče iz ove glupe odeće. Stan je bio tih, ali ne i prazan. Osjećala je da je Helena tu negde. Osjećala je njeno negodovanje i parfem šalimar, kako se širi u njenom pravcu. Pa sad za to nije imala vremena. Imala je sastanak u banci, morala je da zvuči pametno i profesionalno i da izradi poslovni plan, iako je pola noći provela budna sa najvećim drkađijom u prokletom Londonu. Kasnije u toku dana dobit će ključeve, pa će imati nekoliko nedelja da se ulicka i spremi se za posao tako da mogu da otvore za prolećni sajam zanatstva i trgovine. Što je zvučalo optimistično, pomislila je. Jebi ga, jebi ga. E sad, šta obući? Otvorila je ormar i pregledala niz neupadljivih poslovnih kostima koje je s vremenom sakupila. Sivine uzane pruge. Gremu se uvek dopadao, smatrao je da izgleda kao seksi sekretarica. Oduvijek je želela da bude devojka savremenog izgleda, lepa i vitka, koja može da nosi haljinu bez grudnjaka i spuštenog struka. Nikad neće biti takva, shvatila je. Ali nije volala da se oblači tako da naglašava stas. S druge strane, Helena je to pretvorila u umetnost. Uzela je belu košulju. Čini se da košulja nikad ne stoje kako treba. Osjetivši nekoga iza leđa, okrenula se. Bila je to Helena sa 2 šolje čaja u ruci. Ne moraš da kucaš, rekla Isi, ovo je samo moj stan. Hoćeš li čaj? Ponudila je Helena, ne osvrćući se na primedbu. Ne, odgovorila Isi, hoću da prestaneš da mi nepozvano ulaziš u sobu. Dakle, rekla bih da ti je prošla noć bila romantična. Isi je uzdahnula. Zaveži. O Bože, tako je loše, žao mi je ljubavi. Bilo je teško dugo se ljutiti na Helenu. Bilo je dobro, odgovorila i prihvatila čaj. Dobro, i onako ne želim više da ga vidim. U redu. Znam da sam to govorila i pre. U redu, ali ovog puta to i mislim. Dobro, dobro sam, dobro, dobro.
Helena ju je pogledala. Hoćeš li to obući za sastanak? Sad vodim posao, moram da izgledam prikladno za tu ulogu. Ali to nije tvoja uloga, sad si pekarka, profesionalac. Ne neko ko nosi fasciklu naokolo, a svakih 5 minuta proverava Facebook. Moj stari posao nije bio baš takav. Da, pa, kako god. Helena je otvorila svoj ormar i izvukla laganu cvetnu haljinu i pastelni vuneni džemper. Evo, probaj ovo. Isi je pogledala. Glava joj je bila prepuna da bi se usredsredila. Ne misliš da je malo sladunjavo? Dušo, otvaraš pekvaru s cupcake-ovima. Mislim da se moraš pomiriti sa sladunjavim. Uostalom ne, ne mislim. Mislim da izgleda lepo i pristupačno i pristeti, što je više nego što možeš reći za porno sekretaricu. Ovaj kostim nije... U stvari pomisli Isi gledajući se u ogledalu, možda je vreme da se reši ovo kostima. Odbaci glupu kancelariju jednom zauvek. A onaj glupi muškarac trudila se da skrene misli sa te staze i presvukla se. U novoj odeći zaista izgledala lepše, mlađe i svežije. Morala je da se osmehne. Eto vidiš, rekla je Helena, sad izgledaš u skladu sa ulogom. Pogledala u Helenu koja je na sebi imala tamno-zelenu nabranu majicu sa četvrtastim izrezom. Za kakvu ulogu se ti oblačiš? Helena se napućila. Renesansne boginje plamene kose naravno, kao i obično, znaš to? Isi je bila krajnje usplahirana dok je išla ka banci. Objasnila im je da je ovo samo uvodni razgovor i oni su se složili, ali se ipak malo osjećala kao da mora da uđe i objasni prekoračenje računa kao što je radila na koleđu. Graham je voleo da proverava stanje na računu svakog meseca i zove ih čim bi primetio nešto s čime se ne slaže. Ona baš i nije volela to često da radi. Zdravo, gotovo je prošaputala kad je zakoračila na bež tepihe tihe banke. Mirisalo je na sredstvo za čišćenje i novac. Tog trenutka bio je više prijao oklop od sivog prugastog kostima. Mogu li da razgovaram sa gospodinom, proverile beleške, gospodinom Tylerom? Mlada devojka za stolom odsutno je se nasmešila i nagnula se ka telefonu na kome je pritisnula dugme da se najavi. Stajati s druge strane sigurnosne ograde bilo je uznemirujuće. Radni stolovi su bili raštrkani svuda u naokolo i ljudi su buljili u kompjuterske ekrane. Is je pogledala oko sebe da proveri vidi li se neko zlato. Nije videla nikoga ko bi ličio na dotičnog gospodina Tylera, pa je nestrpljivo sela, podižući i premeštajući časopise o banci, ali previše usplahirena da bi bilo šta čitala, pa je samo okretala stranice i nadala se da neće predugo čekati. Austin Tyler je sedeo u direktorovoj kancelariji i imao je utisak već viđenog. Bila je to ista ona prostorija u kojoj je sedeo nekada, lupkajući iskrzanom cipelom o stolicu dok su ga grdili zbog trčanja kroz žbunje ili tuče s Duncanom Maguireom. Tu je sad bila nova direktorka, prilično mlada žena, koja je rekla, zovite me Kirsti. Mada bi on radije zvao gospođica Dubose i naslonila se na prednji deo svog stola umjesto da nadmoćno sedi za njim kao što je to nekada radio gospodin Strone. Iskreno, Austinu se više sviđao stari način. Baran si znao na čemu si. Pogledao je po strancu u Darnija i uzdahnuo. Darni se ljutito zurio u pod sa sjajem u oku koji je govorio da neće slušati šta god da se desi. Sa 10 godina Darni je bio pametan, odlučan i sasvim ubeđen da svako komu govori šta treba da radi, ozbiljno krši njegova ljudska prava. Šta je uradio ovog puta? Pitao je Austin. Ponovo će zakasniti na posao, znao je. Provukao je ruku kroz gustu razbarušenu crvenkasto smeđu kosu koja mu je padala preko čela. Vreme je za šišanje, primetio je. Kao da bi mogao naći vremena. Pa, počela je direktorka, očigledno smo svi svesni Darnijevi posebnih okolnosti. Austin je podigao obrve i okrenuo se ka Darniju, čije su oči također bile sive, a kosa izrazitije kestenjasta od Austinove, ali je napred štrčala na veoma sličan način. Pa da, ali Darnijeve posebne okolnosti su se dogodile pre 6 godina, zar ne Darni? Ne može ti to večito služiti kao izgovor. Naročito ne za upotrebu luka i strela u zabavištu. Tako je, potvrdilo je Austin, gledajući prekorno Darnija, koji je još odlučnije gledao u pod. Imaš li nešto da kažeš u svoju odbranu? Pitao je dečaka. Moja odanost ne pripada tebi, šerife. Kirsti je pogledala u visokog kovrđavog muškarca u pomalo zgužvanom odelu i poželjela je da je negde drugde. Da se oboje na nekom drugom mestu. U baru možda. Pomislila je ne prvi put da je ovaj posao potpuno beskoristan za upoznavanje muškaraca. U osnovnim školama su zaposlene samo žene i nije se uopšte blagonaklono gledalo na ćaskanje sa tatama. Ali Austin Tyler naravno nije bio baš tata. Da li bi to onda bilo u redu? Svi u školi su znali tu tragičnu priču. Što se Kirsti ticalo, to je zgodnog Austina sa naučarima koje je neprekidno skidao i ponovo stavljao kad je bio uznemiren, činilo samo još privlačnijim.
Pre 6 godina, dok je Austin bio na postdiplomskim studijama pomorske biologije u Licu, njegovi roditelji i mali brat, rezultat proslave srebrne godišnjice braka, što je za sve bio neviđen šok, doživjeli su užasnu saobraćajnu nesreću kad je jedan kamion pokušao da izvede polukružno okretanje na prometnom putu. Četvorogodišnjak je preživeo u svom sedištu, ali prednji deo automobila bio je potpuno smrskan. Uprkos tome što ga je bol gotovo slomio, odmah je napustio studije. Imati takav posao da mora putovati po svetu bilo je očigledno neizvodljivo. Vratio se kući, odbio dobronamerne daleke tetke i socijalne radnike, prihvatio dosadan posao u banci i brinuo svom malom bratu najbolje što je umeo. Što nije bilo uvek, primetila je Kirsti u sebi, onako dobro kako bi bilo da dete ima recimo snažan majčinski uticaj u životu. Sada sa 31. Austin je bio tako snažno vezan za Darnija da, iako su mnoge žene pokušavale da se ubace između njih, nijednoj nije pošlo za rukom. Kirsti se pitala da li ih je Darnija oterao, ili možda Austin još nije sreo onu pravu. Samo je žalila što je jedina prilika koju imala da ga vidi bio trenutak kad je morala s njim da razgovara o Darnijevom ponašanju. Ipak, uvek se trudila da te sastanke obavi lično, umjesto da ih prepusti savršeno sposobnoj gospođi Kan, iako to nije bilo neophodno. To je bilo najviše što je trenutno mogla da preduzme. Dakle, rekli biste, nastavila je Kirsti, da je Darni dovoljno izložen ženskom uticaju kod kuće. Ponovo je prošao rukama kroz kosu. Zašto se nikada ne setim da se ošišam, pitao se u sebi. Volim dužu kosu na muškarcu, razmišljala je Kirsti. Pa ima oko 9 miliona dobronamernih ženskih rođaka. Odgovorio je ugrizavši se za usnu kad se setio koliko je Darni prezirao ljude koji su im dolazili u kuću, koja morala je da se kaže, nije uvek bila najurednija. Imali su spremačicu, ali odbijala je da skuplja za njima, što im je zaista bilo potrebno pre nego što je moglo da se započne sa pravim čišćenjem. Ali nema nikog stalnog, ne. Podigla je obrve koketno, iako je verovala, ali Austin je to odmah protumačio kao neodobravanje. Uvek je bio svestan da ga pažljivo posmatraju kad je s Darnijem i bio je osetljiv na to. Darni nije bio anđeo, ali Austin se trudio koliko je mogao i bio je siguran da bi na bilo kom drugom mestu dečaku bilo mnogo gore. Dobro nam je Darni i meni, ustvrdio je. Darni, iako i dalje zurio u pod, uhvatio je Austina za ruku i čvrsto je stegao. Nisam nameravala, samo sam mislila, gospodine Tylere, Austine, ne možemo trpeti nasilje u ovoj školi, zaista ne možemo. Ali mi želimo da ostanemo u ovoj školi, odgovorio Austin. Ovde smo odrasli, ovo je naš kraj. Ne želimo da se selimo i idemo u drugu školu. Trudio se da se ne prepušta panici dok je osjećao kako Darnijevi mršavi prsti stežu njegove dugačke, ali bilo je izuzetno važno da dečak ostane u roditeljskoj kući, u staroj školi i kraju u kome su oduvek živeli, u Stoke Newingtonu, iako nije bilo lako otplaćivati hipoteku. To je njihovom životu davalo osjećaj kontinuiteta i zato je bilo važno ne oduzeti Darniju dom kad mu je već oduzeto sve ostalo što je poznavao. Ostanak ovde je značio da su među prijateljima i komšijama koji su se brinuli da uvek dobiju topli obrok ako im je potreban ili da prime Darnija na spavanje ako Austin mora da radi do kasno. Strašno je voleo taj kraj. Kirsti se pomerila da ga umiri. Niko nije ništa rekao o promeni škole. Samo kažemo, ne želimo više luk i strele. Darni je žestoko zavrteo glavom. Slažeš li se sa mnom, Darni? Nema više lukova i strela. Nema više lukova i strela, ponovio je Darni i dalje odbijajući da odvoji oči od poda. I, podstakao ga je Austin, i izvinite, dodao je Darni i konačno podigao pogled. Moram li da odem i izvinim se i deci u zabavištu? Da, molim, odgovorio je Austin. Kirsti mu se zahvalno osmehnula. Skoro da je lepa, odsutno je pomislio, za nastavnicu. Janet, Austinova pomoćnica, sačekala ga na ulazu u banku. Kasniš, rekla i dala mu kafu. Belu, s 3 kašičice šećera, pošto u nekim oblastima morao tako brzo da odraste, u drugima je pomalo zaostajao. Znam, izvini. Darni ponovo stvara nevolje. Trgao se. Ne brini. Dodala je potapšala ga po ramenu i istovremeno s njega pokupila neki končić. Svi prolaze kroz iste faze. Sa lukovima i strelama? Janet zakoluča ta očima. Smatra se srećni, moji su se igrali petardama. Malo raspoložen time bacio je pogled u beležnicu. Neko traži zajem za kafe. Na ovom tržištu malo verovatno, a uslovi će biti teški. Svi misle kako banke donose oštre odluke, ali pozajmljivanje malim preduzetnicima bio je nezahvalan zadatak. Više od polovine nikad ne uspe. Njegov posao je bio da uoči koja je to polovina. Skrenuo je za ugao u malu čekaonicu. Dobar dan, rekao je smeškajući se nervozne ženi ružičastih obraza i vezane, neobuzdane crne kose koja je sedela i prelistavala časopis. Jeste li vi zakazani za 10? Isi je skočila, a zatim nenamerno pustila da je pogled odluta do velikog sata na udaljenom zidu.
Znam, opet se trgao, stvarno se izvinjavam. Pomišljao da je kaže kako nema običaj da kasni, ali to ne bi bila istina. Da li biste pošli za mnom unutra? Pošla je za njim kroz druga staklena vrata koja su vodila u sobu za sastanke. To je u osnovi bio samo stakleni pregradak postavljen na sredini velike otvorene kancelarije. Osjećaj je bio čudan kao da su dve ribe u akvarijumu. Izvinite, ja sam... Zdravo, ja sam Austin Tyler. Isi Randall prihvatila je ponuđenu ruku, veliku i suvu. Kosa mu je delovala malo neuredno za bankara, primetila je. Ali imao je prijatan, pomalo rasajan osmeh i sive oči s gustim trepavicama. Možda bi trebalo da ga stavi na spisak za Helenu. Ona se posle prošle noći zauvek odreče muškaraca. Došlo je da zareži, ali se suzdržala. Usred sredi se. Samo da je uspavala malo duže od 3 sata. Osin je potražio naliv pero, primećujući da mu je klijentkinja pomalo napeta. Kad je otišao iz lica, nije bio siguran imali prirodnog dara za bankara. To je bilo tako daleko od proučavanja korala, ali najbolje što je mogao naći za tako kratko vreme. Banka mu je također dozvolila da preuzme roditeljsku hipoteku. Međutim, otkako se pridružio, stalno je napredovao. Pokazalo se da ima odličan osjećaj da nanjuši čvrste izglede i dobra ulaganja, a kad su ga klijenti upoznali, potpuno su mu verovali i ostali su verni banci. Više rukovodioci su bili prilično sigurni da ga veliki uspesi tek očekuju, mada su priželjkivali da se ošiša. E sad, počeo je nakon što je izvadio naliv pero iz džepa i s njegovog vrha oduvao pramenove tkanine. Šta možemo učiniti za vas? Pogledao je u dosije i na svoj krajnji užas shvatio da je ovo sasvim drugi kafe. Skinuo je naočare. Ovo će očito biti jedan od onih dana. Uf, što ne biste jednostavno počeli od početka? Snašao se. Uputila mu je oštruman pogled. S mesta je primetila šta se dogodilo. Zar nemate dosije? Uvek želim da sve čujem lično od klijenta. Tako stvaram sliku. Iskrivila je usne. Stvarno? Stvarno. Odlučno je potvrdio, nagnuo se napred i sklopio ruke ispred fascikle. Iako mu je u pogledu primetila šalu, osjetila je iskru uzbuđenja što može propisno da ispriča svoju priču. Kako god, upravo će saznati ima li njen san i najmanju mogućnost da se pretvori u stvarnost. U redu, pristala je dakle, ispričala mu je priču, ali je ispustila delove o spavanju sa šefom i sve je predstavila više kao životnu ambiciju, podupirući je sa mnogo čvrstih financijskih analiza. Što je više pričala tu priču, shvatila je da je zvučala sve stvarnije i verovatnije, kao kreativno predstavljanje. Imala je utisak da je tako ostvaruje. Donela sam vam kolače, dodala je kad je završila. Odmahnuo je rukom. Oprostite, ne mogu da uzmem, moglo bi da se smatra kao da vas podmićujem kolačima? Iznenadila se. Pa da, kolači, alat, vino, šta god, zaista. Bože, zurila je u kutiju u krilu, zaista nisam o tome tako razmišljala. Šta, niste doneli kolača da me podmitite? Pa da, očito jesam sad kad ste to spomenuli. Nasmešili su se jedno drugom. Protrljao je razbarušenu kosu. Pier 3 Court, podsjetite me, ali zato nije ono maleno zabačeno mesto blizu Albion Roada. Batrano je klimnula glavom. Znate za njega? Pa da, potvrdio je Austin koji je odlično poznavao svaki centimetar tog kraja. Ali to baš i nije trgovački kraj, zar ne? Ima tamo prodavnica, odgovorila je. U svakom slučaju, ako izgradiš, doći će. Nasmešio se. Obično ne prihvatam rečenice duhova bejsbol igrača kao čvrste poslovne strategije. Izi se umalo zaboravila kad je izjavila koliko je se taj film sviđa. Zar se ne sviđa i njemu? Ali za bankara je bio iznenađujući prijetan sagovornik. Plašila se ovog sastanka, ali evo je ovde. Mislim, nisam siguran da je... Pokažite mi ponovo vaše brojke. Austin ih je pažljivo proučavao. Zakupnina je svakako bila pristupačna, a što se peciva tiče, materijal nije skup. Bilo bi lako naći radnike ako će ona pripremati svu hranu. Ali i tako granice zarade su bile upitne na granici minimalnih. Za veoma dug i naporan rad. Ponovo je zaškiljio u papir pa opet pogleda u Isi. Sve će zavisiti od nje. Ako uloži sate u to, posveti čitav život kolačima i ničemu drugom, onda možda. Možda jeste moguće, možda. Evo kako stoje stvari, počeo je. I narednog sata, zaboravivši na drugi sastanak, probao je tako temeljno kroz svaki pojedinačan korak na putu ka vođenju privatnog posla, od nacionalnog osiguranja do zdravstvenih, bezbednosnih i prehrambenih inspekcija, bankarstva, marketinga, deonica, marži, kontrole porcija, da je imala osjećaj kao da je provela godinu dana u poslovnoj školi. Dok je govorio, povremeno skidajući naočare da nešto naglasi, osjećala je kako njen nejasni san postaje stvarnost i dobije smislen oblik u njegovim rukama. Kao da je stvarao temelje njenog zamka u vazduhu. Korak po korak joj je objašnjavao za šta će ona i samo ona biti odgovorna, šta će morati da uradi. I ne samo na jedan dan i na jednom projektu.
ponovo i ponovo i ponovo, dok god bude želela da zarađuje za život. Nakon 55 minuta zavalio se u stolici. Imao je standardnu govoranciju, govor pošteno ih isprepadaj, šalili su se u zadnjem delu kancelarije, koju je primenjivao na svakoga ko je dolazio sa zamislima o započinjenju posla. Ako u glavi ne možeš da se suočiš sa ogromnim poslom koji to podrazumeva, gotovo si osuđen na propast još pre nego što počneš. Ali s ovom devojkom je bilo malo drugačije. Prevazišao je sebe da joj pomogne i ukaže joj na zamke i mogućnosti. Nekako je osjećao da je to duguje pošto je toliko zakasnio i pojavio se s pogrešnim dosijeom. I također, iako je u početku delovala ljutito, gotovo je režala, čim su počeli da pričaju, činila se ljubaznom. I izgledala je tako ljupko u toj lepoj cvetnoj haljini. I žela je da bude sasvim načisto u šta se upliće. Voleo je kraj o kome je pričala. Odrastao je blizu Pir Tri Korta i često se tamo sakrivao ispod drveta i čitao knjigu dok je ta prodavnica bila napuštena. Bilo je to lepo mesto, iako nije ni pomišljao da je bilo ko drugi zna za to. Mali kafe, gde se može sedeti sa šoljom kafe i pačetom nečeg ukusnog. Nije mu zvučalo kao loša zamisao. Ali na kraju će sve zavisiti od nje. Dakle, završio je sa izlaganjem. Šta mislite? Ako vas banka podrži, hoćete li vi to umeti? U ovim trenucima ljudi su obično govorili. Naravno, ili su se ponašali kao da su X faktoru i od njih se traži da daju od sebe 110%. Isi se zavalila u stolici sa zamišljenim izrazom lica. To je to, znala je. Potpuna posvećenost ako dobije podršku banke. Za čitav život ako sve prođe kako treba. Sve će biti na njenim plećima. Nikad neće moći da dođe kući i zaboravi na sve. Setila se dede kako je jeo, spavao i nije razmišljao ni o čemu drugom, samo o pekarama. To je bio njegov život. Hoće li biti i njen? Ali onda, ako postignu uspeh, možda bi mogla da pronađe druge koji bi joj pomogli da je vodi. Da otvori još jednu? I to je moguće, znala je. Na kraju bi mogla imati više slobode. Živjela bi život po svojim pravilima, sopstvenom rasporedu, ne prateći tuđe beleške. Sićušan glas duboko u njoj je govorio. Ali šta će biti kad poželim bebu? Nije mogla da sluša taj glas. Ljutito je pomislila. Trenutno i dalje nije imala posao. Nije imala momka. O tome će brinuti posle. Gospođice Rendal, Ostinu je bilo drago što ona razmišlja o svemu. To je značilo da ga je slušala. Prečesto je tu viđao pametnjakoviće koji su mislili da znaju sve odgovore, koji nisu slušali i pokušavali su da ga nadgovore. Retko su opstajali. Pogledala je pravo u njega. Hvala što ste bili tako iskreni prema meni, izgovorila je. Jesam li vas na smrt preplašio? Pitao izvinjavajući se. Ne niste. Iako će mi banka pomoći, pa volio bih da poslujem s vama. Podigao je obrve. U redu. Pa u redu, dobro, jasno, moram da razgovaram s nekim ljudima. Pažljivo je tražio po aktentašne formulare koje je trebalo da popuni i umjesto njih je izvadio jabuku i praćku. Izgledate kao Denis Napast, zakikotala se. U glavi je sebi napomenula da ga izbriše sa Helenine liste. Ne nosi burmu, ali očito ima decu. A da, ovo upotrebljavamo na neplatišama, izjavio je. Tužno je gledao u jabuku dok je vraća u torbu. Izgleda da ste gladni, primetila je. Jesam, odgovorio je Ostin koji je propustio doručak dok je pokušavao da ubedi Darnija da pojede svoj. Jeste li sigurni da nećete kolač? Neću nikome reći. Ali ja bih znao, odgovorio je polu šaljivo, polu ozbiljno. Pritisnuo je interkom na stolu. Janet, hoćeš li mi molim te doneti formulare za otvaranje poslovnih računa? Ali već sam... Skinuo je prst sa interkoma. Janet će vam pomoći oko formulara, onda ih samo ostavite na prijemnom odeljenju. Mislim da mi je tu klijent zakazan za 11. Klijent zakazan za 11 čeka već pola sata. Obavestila ga je Janet kad se pojavila na vratima sa svežnjem papira. Pogledala ga je kao da je nevaljali školarac. Reći ću mu da si upravo završio. Izašla je. Is je ustala. Hvala. Srećno, rekao je i također ustao, skidajući naočar i pružajući ruku. Rukovali su se. Ako vam zatreba još nešto, izvolite moju posjetnicu. Izvolite, želite li bankarsko nalipero? Zadržite ga, odvratila je. Ne bih želela da neko pomisli kako pokušavate da me podmitite. Iako je vreme i dalje bilo hladno i sivo, barem nije padala kiša. I dok Isi znala da ima mnogo toga što treba za početak da uradi, također je imala i da razmišlja o mnogo čemu dok je prelazila prometni Dalston Road. Krcat kupcima kojima nije smetala hladnoća dok su jeli kifle s kobasicama kupljene u pekari ili se probijali ka pijaci, ili preturali po korpama s odećom ispred indijskih prodavnica. Stoke Newington High Street je bio malo mirniji, sa mamama koje su gurale dečja kolica na časove joge za bebe i do biblioteke. Do vegetarijanske prodavnice falafela ili crkvenog dvorišta. Do prodavnice igračaka stešnjene između otmene prodavnice tapeta i uspešne nezavisne knjižare.
Zatim je ponovo skrenula na Albion Road. Velike sive kuće su bezosećajno zurile u nju. Ovde jedva da je bilo prolaznika, samo dugačka se vidljiva 73 koja je presecala uglove i zakrčivala put. A tamo, gotovo sakriven od pogleda, nalazio se mali prolaz baš na uglu. Kad je stigla do Pier 3 korta i ugledala znak u izlogu, izdato, srce joj je poskočilo. Sela je na hladnoći na klupicu ispod drveca. Čak i po ovako hladnom vremenu obuzeo je snažan osjećaj mira. Sunce je jedva pokazivalo lice. Spustilo je sićušan komadić proleća na bledo smrznuto lice i blaženo je zažmurila. Zima će proći, hoće, a ona će ovde napraviti malo utočište u samom središtu jednog od najživljih svetskih gradova. Hoće li postati samo njeno? Kad je Des stigao da preda ključeve, zatekao je upravo tako, kako sedi na klupi sanjalačkog i odsutnog izgleda. To baš i nije bio dobar izgled za navodnu vlasnicu privatnog preduzeća. Ovo je više bio izgled nekoga ko u glavi gradi kule u oblacima. Hej, zdravo, rekao je i stao tačno u njen mali snop sunčeve svetlosti. Izvini što kasni, moja žena je trebalo da... pa nema veze. Zaškilila je u njega. Zdravo, izvini, ovo mesto tako opušta, malo sam kasno zaspala. Pustila je da je glas odluta dok se prisjećala. Onda je samo skočila i pokušala da povrati profesionalno držanje. Dakle, hajde da vidimo s čim imamo posla, hoćemo li? Nakon višegodišnjeg rada u prodaji nekretnina, Isi je stekla oštro oko za ono što je trebalo uraditi na objektima i sposobnost da u sve unese pozitivno razmišljanje. Ali kad joj je Des svečano predao ogroman svežan ključeva, a ona ih lagano okrenula u tri brave na vratima da ih otvori i oprezno ih odškrinula da uđe, shvatila je da se predlaganje klijentima šta da urade veoma razlikovo od planiranja onoga što sama treba da uradi. Debeli sloj prašine ležao je na starom pultu, a izlog je bio čađav. Poslednji stanari su možda imali duhovni i logistički mir, ali nakon njih je ostalo malo toga što bi izgledalo poželjno. Ostale su police koje bi u svakom novom poslu bile beskorisne, dok nekih korisnih predmeta, sudopera na spratu mnogih utičnista, uopšte nije bilo. Osetila je kako je srce brže tuče. Je li ovo ludo? Kamen je bio lep, prelep, ali nije mogla staviti stolove i stolici ispred njega ako bi bio upaljen. Bila je 100% sigurna da je požarni inspektor to neće dozvoliti. Onaj tip ostin je bio vrlo određen u vezi s tim trebali ljutiti požarnog inspektora. Izgleda da je to bilo ravno rasrađivanju američkog službenika za imigraciju. Ima mnogo posla, primetio je Des veselo, nadajući se da će ovo završiti dovoljno brzo pre nego što njegova tašta počne Jamieu da saopštava ono što smatra za nekoliko kućnih istina. Ali znam da će sve ispasti dobro. Je li tako? Pitala je sumanuto slikajući digitalnim fotoaparatom. Ono što je ranije bilo tako lako da zamisli. Lepa, sveža zelena boja na zidovima, blistavi prozori koji bi puštali svetlo, primamljivi prelepi kolači pastelnih boja postavljeni na stalke, odjednom je postalo mnogo teže videti u ovom prašnjavom, prljavom prostoru. I dole, naravno, dodao je Des. Isi je videla podrum u planovima, ali nije još silazila dole. To nikome nije rekla. Nije želela da prizna da je preuzela posao, a da nije pregledala svaki kutak prostora. Svi bi negodovali. Obazrivo je pošla za Desmondom niz uzane klimave stepenice, osvetljene običnom sijalicom. Na pola puta se nalazio toalet, a na dnu ono čemu se i nadala. Otvarao se ogroman prostor sa ventilacijom i dovoljno prostora za industrijsku rernu za koje je sada znala da će biti potrebna. Bili su tu hidranti za vodovodne instalacije i pogodno mesto za radni sto za vođenje papirologije. Jedan tesan prozorčić pozadi gledao je na podrum susedne zgrade. Osvetljenje nije bilo naročito dobro, ali poslužit će. I dole bi trebalo da bude toplo, dovoljno toplo da zagreje kafe. Sa savršenom preciznom rernom sa visokim temperaturama, o kakvu je njen deda i dalje maštao. Zar nije predivno? Viknula i okrenula se Dezu sa sjajem u očima. Dez je zaškiljio. Njemu je ovo ličilo na odvratan stari podrum, ali ko njega pita. Da, potvrdio je, imam ovde sad nekoliko papira koje treba potpisati. Sigurno potpisuješ mnogo toga. Da, odgovorila Isi koja je iz banke izašla sa mnoštvom formulara i čekala je da dobije trgovačku dozvolu. Lokal je već imao dozvolu za otvaranje kafea. Još je samo trebalo da to bude njen kafe, iako je Austin rekao da će joj rado pomoći oko papira ako je molba bude odobrena. Kad su se popeli nazad, slabo popodnevno sunce stiglo do pročelja zgrade i slalo je vode na smlaz žute boje kroz zamazano staklo i čestice prašine i osvetljavalo kamin. Da, jeste prljavo, pomislila Isi živahno. Da, potrebno je mnogo rada i popravki, ali radit će, može ona to. Pokazat će Grahamu koji će biti tako ponosan na nju i dovešće i dedu na dan otvaranja.
Nije bila sasvim sigurna kako će to ostvariti, ali smislit će već nešto. I potpuno će zadiviti Helenu i sve prijatelje i dovesti sasvim novu klijentelu u ulicu i o njoj će se pisati u Metrou i Evening Standardu kao o skrivenom dragulju i ljudi će dolaziti piti kafu i jesti ukusne kolače. Oduševljeni lepim malim dvorištem i lepom radnicom i... Dez je primetio kako ženino lice ponovo tone u sanjarenje. U redu, oglasio se pomalo očajno. Hoćemo li krenuti? Ili te mogu ostaviti ovdje ako želiš, sad je tvoje? Nasmešilo se. O ne, imam mnogo poslova da obavim i rešim. Idem i ja. I on se zadovoljno osmehnuo. Koliko kilograma kafe planiraš da uzimaš? Pitao je neobavezno dok se Isi bavila bravama. Molim? Pitala je. Iskrivio je lice. Očekivao je da je barem upoznata sa najosnovijim izrazima vezanim za vođenje kafića. Ispario je kratak trenutak nade koji je osetio zbog njenog oduševljenja podrumom. Za 3 mjeseca će ponovo pokazivati ovo mesto. O dobro, to će mu doneti još provizije, pretpostavljao je. Iako se gospodin Barstow ljutio na njega, kao da nije on lično birao zakupce. Nema veze, odgovorio je i izvadio ključeve od kola. Dobro, rekla je, pa svratit ćeš na kafu kad budemo otvorili, zar ne? Pomislio je na svoj smanjeni bonus. O da, odvratio je, ako bude mogao. I odjurio je da spasi Jamie-a iz oštrih kanđi njegove bake.